U trgu Republike međunarodni dan nestalih. Na skupu je zabeležen i incident. Među nama nema 1303 lica, od toga je 150 odmah ubijeno, 364 je oslobođeno ili pobeglo, a tragamo za 789 lica, rekla je član tog udruženja Verica Tomanović. Danas je naš dan žalosti, dan kidnapovanja i ubijenih naših članova porodice. Nažalost, petu godinu mi ovde dolazimo, još od 98. godine, da predočimo državi Srbiji, građanima Srbije, da predočimo međunarodnoj zajednici, da predočimo svetu šta se desilo sa našim članovima porodice. Na trgu Republike dogodio se i incident kada je grupica okupljenih pokušala da sa skupa otera predsednicu Fonda za humanitarno pravo Natašu Kandić. Zbog incidenta na trgu Republike, Beogradska policija je saopštila da će protiv predsednice Fonda za humanitarno pravo podneti zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Pošto su je dva prisutna policajca zamolila da se zbog njene bezbednosti povuče, ona je to i učinila, ostavši da stoji sa strane, piše u saopštenju. Dodaje se da je Nataši Kandić tada prišao učesnik skupa Nikola Popović iz Peći i zamolio je da se predstavi, na šta ga je ona ošamarila, posle čega je došlo do verbalnog sukoba između Nataše Kandić i okupljenih. Policija je, štiteći je, jer je nastavila da vređa prisutne, odvela gospođu Kandić na stranu. Pošto su je zamolili da se legitimiše, ona je to odbila nazivajući ih Miloševićevom policijom i zahtevajući da se njoj daju identiteti učesnika skupa, navodi se u saopštenju policije.